Dobro jutro, ljudi. Dobro jutro, tu su cicke jake izuzetno, tu je bengalac koji sve jači i jači hoće da, da on vodi regulaciju šta se dešava, ko dolazi, ko odlazi. Evo ga taj jaki bengalac, sad je trenutno u sukobu sa ovim velikim jakim panterom. Sad ćemo, ljudi, da vidimo kako ćemo. Mać. Hej. Hej. Hajde bre. Hajde. Mać. Hajde ti, bengalac. Hajde bre. Mać. Hajde ti, panter cicka. Ljudi. Ljudi, čuje se i ova moja crno-bela. I ova moja crno-bela se čuje. Dobro. Doći. Mać. Hajde. Hajde. Dobro, bengalka, hoćeš ti jedeš ili nećeš jedeš? Hajde. To. Dobio je ovaj specijalni mačak, ljudi. Mać. Ajde. Ajde ti jednoki mačak. Ajde ti, debeli.